Nu, sunt ea. Evo, ja sam tu sa šarmantnim bosancima, Sejo i Robi, koji mi pričaju viceve. Evo, ja ćemo možda podijeliti za kraj. Privatni bosanci. Moja žena kaže za mene, ovo je moj privatni bosanci. A službeni di je? Službeni je Njemac. To je ovaj sponsor. Ovako, draga moja gospoda, ja ću vama operiti mikrofon, da se vas čuje. Dajte vi meni recite sljedeću stvar. Vi sad pripremate jedan veliki album koji će izaći za mjesec dana, koji će se zvati Muzej revolucije. Jeste, evo vaka moj omot, ja sam ovo donio, sad ne pričam previše, kad je slika govori više. Više od tisuću riječi. A onda iz druge strane pokaži. Mame rekao hiljadu. Eto, uglavnom on će se pojaviti na mjesec dana, zove se Muzej revolucije, korespondira svojim jesenjim mjesecima, gdje će svi ovi naljučeni ljudi, kad im dođu računi za struju, ono, a već su potrošili pare na knjige za djecu. Ono. Znači, album je namjenski. Ma svi nekako, sve te revolucije kako izađu u jesen, znaš, ono, tako da, ono, kad malo, znaš, ono, oktobarska. Jeste, oktobarska, pa malo se tempirali. Pa, amnuju jajcu, pa šta ja znam. Tako da, uglavnom, ovo, eto, taj album izlazi u isto vrijeme kad se nekako i revolucije dešavaju, tako da smo nekako jesen odredili. Za neko najbolje vrijeme za njega. Robi, što ti radiš u bendu, da tebe ne zanemarimo? Prosim, sam ti okrenula leđa, ne mogu oba dva. Velika ste čovjeka. Zapričavam pjevača. Govorim u tekst kad on ne zna. Šapče mi šapče. Nije, ja sviram violinu, inače i nešto malo po klavijaturi. Ti si onaj pametan u bendu. Onaj pametni, jest, jest. Na to je na najnižoj hijerarhijskoj ljestvici. Mi neškolovani smo funkcioneri, a ovi... Steface. Što je rekla lepa vrijeme, kaže fakultet završi onaj koji ne zna ništa drugo da radi. E, tako kaže naš Kerb. Jest, inače, akademac, akademski obrazovan muzičar, eto, moramo i mi imati nekoga da vam kaže kako se zove koja nota. Koju napišete. Recite mi ovako, vi ste inače imali dosta neke ratne tekstove i tako, o čem je ovaj tu sad album? Jel on prati nekakva recentna ta zbivanja? Jako je šarmantna stvar koju ćemo uskoro vidjeti spot. Pa evo, ova prva pjesma što smo je za single odredili, ovako nije tako nešto ozbiljna, teška i naporna, ono, to je ovako jedan ovako veseli osvrt na te, kako rekao, modne diktate, ono šta. Mi smo primijetili na koncertu, znaš, ono, dođe 500 cura, ono isto koja su u Južnoj Koreji na sletu, znaš, sve isto izgledaju, znaš, imaju repić, ono, crne cvike, topić, iste farmerke. I danas imaš, ono, neke ogromne mogućnosti izbora, a u stvari ljudi izgledaju, ono, sličnije nego ikad, ono, znaš, ono, eto, o tome govori pjesma, ono, modni guru. Mi imamo i čak jedan telefon na 61555. Neko se hoće družiti s vama. Samo da ti kažem, ja ti imam punca, on ti je tamo okolica Šibenika, tamo zaleže. I on je rekao jedne prilike, vrlo jednu zanimljivu stvar. Kaže on, ja ne znam što se ovo danas dešava, ali svi krojači danas su postali modni stilisti. U moje vrijeme su zvali krojači. Je, i frizeri su hair stilisti. Halo, halo, tko je s nama? Halo, halo. Bok, ili ti imaš pitanje za naše goste? Ne, pozdravljam ovoga lipoga Seja. To je komplement, još bolje ti. Ja novu jaknu, a ja novu jaknu. Ja sam rekao da radi iz Tekove, rekao sam da vježba. Ovoga iz Šibenika. Što se polira? E, sve vas pozdravlja. On je šibenski zet, on se udao bogato u Šibenik. Znam za koga će. Ti, s obzirom da si eto tako iskomplementirala, imaš možda kako pitanje za naše goste? Kako Seju? Evo, dobro. Hvala na pitanje. Evo, izvrsna komunikacija. Ovako, u pola jedan na večer mi je... Osjećam se... Haj. Mozak, baj, baj. Na tvoju adresu, ako staviš svoje podatke u režiju, što će sigurno napraviti, stiže CD od zabranjenog pušenja na kompilacije. Jeste, to je na kompilaciju 36 ultimativnih, što bi ti, sličice? Majicu. A kako bi ti majicu? Majicu njihovu? Tu samo bilu, vidiš tu ispred ide. Sejo, skidaj. Ovu tvoju. Pa skini, idu šta mene skidaš. Sirotinju. Daj ćemo ti majicu. Ovako, dobro, u redu, stvarno, možemo to. Ajde, ovo je, kako bih rekao, neočekivana situacija. Ali imamo majica, baš ono imamo, ovaj put smo napravili i ženske. E, i ženske, super. Samo ti ostavi broj u režiji, nešto ćeš dobiti. Nekako ćeš. Za obuće, za poslušaj. Oki, doki. Sejo, Bog, nemoj pušit. Ne, pušenje je zabranjeno. Kako mi stara. Žena, možeš ti imati ne znam koliko godina, ali ti si uvijek mali, znaš stara. Ti si moj mali, ti uvijek moraš je sporilu. Je sponio pasoš i joj, nemoj toliko upušiti. Imamo li još nekog? Halo? Halo? Halo, dobar dan.
Želiš li ti sada od zabranjenog pušenja? Ljudi budni u ova doba. E to ti Hrvati ti uvek rade, uvek su budni. Otvorit ću butik. Vrag nikad ne spava. Halo, jel bi ti majicu ili CD? Ili imaš pitanje neko za naše goste? Halo? Halo? Da, pa evo ja bih, ako može, majicu. I ti bi majicu. A imaš li neko pitanje za naše goste zabranjenog pušenja? Pa, u principu nemam pitanje, nemam ni kompliment. Čekaj, čovjek vam hoće dati kompliment, vi ste se raspričali. Da čujemo kompliment. Ne, ja sam htio reći da nemam kompliment na način kao što je dama malo prije davala, ali ja bih htio jednostavno komplementirati zabranjenom pušenju na tom dugogodišnjem prisustvu i uvijek jednom dobrom, šarmantnom. Dobro je konfekciji. Super. Bravo, bravo. Tako da znaš da si dobio jedan proizvod koji je, kako bi rekao, obostran, bilateralan. Genijalno. Evo, ja mislim da bi vi trebali otvoriti butika. Znaš šta, ajmo mi početi. Ljudi se vole oblačiti. Hamed se bavi modom. Ode, ono, sad ćemo, počemo poslije. Biće korporacija. Evo, za sve vas koji želite rađe majicu od CD, imamo novi spot zabranjenog pušenja, baš za vas. Riječ je o modnim stilistima. Samo mi recite, je li to naš modni stilist, je to naš modni guru ili neki vaš? Pa to je naš klavijaturista. Znači, svaki bend ima svog modnog gurua. On je novi. Vidi bradice, fino počiše. On je novi u bendu, tako da ima... Nisam ja, pazi. Nisam ja. A ti nisi klavijaturist? Sada su se lažno predstavljali. Klavijaturista, ovo, šta ovaj može? Ako će ti ovako čovjek izgleda kao modni guru, onda ti zvan. A sam misliš da naši izgledaju bolje, majke. Naš DJ Pavo, naš klavijaturista, inače glavni glumac u tom spotu. I mislim, kod nas svi novi koji dođu u bend, moraju podijem da spavaju s Blekom, Bastom koji puno hrče. Kako mi se spavaju? U istoj sobi? Pa u istoj sobi, znaš, i on ne zna šta će se desiti, pa on jedini pristaje. A druga je stvar da glumi u spotu. To je ko neko vatreno krštenje. Baš je njega to dopalo. Modni guru, dragi gledatelji, samo za vas. Spina ga rekao da je...